13. u Beogradu. A večeras je sa nama i Selena Ristić-Vitomirović iz Zaječara, bivša glumica Zaječarskog pozorišta, aktivan govornik na protestima 1 od 5 miliona širom Srbije. Selena je bila na našem drugom skupu i večeras je sa nama, ja kažem, ona je otvorila naše proteste ovde u Knjaževcu i nadam se da ćemo sa njom kao govornikom večeras zatvoriti ove proteste zvanično i da 13. završimo sa ovom vlašću. Dobro vam jutro, dragi Knjaževčani, dobro jutro svima onima koji trenutno prate live naš skup ovde. Žao mi je što ne vidim neke ljude koje sam videla onda kada sam bila ovde, ali znam vrlo dobro iz iskustva, iz onoga što se dešava kod nas u Zaječaru, da mnogi ljudi više ne smeju da izlaze. A i uzmite u obzir da je danas ipak veliki skup u Novom Sadu. A u Novom Sadu su ljudi koji su došli organizovano autobusima. Znači, ti ljudi su došli tim autobusima da pozdrave svog voljenog predsjednika. A mi koji želimo da odemo 13. u Beograd smo uskraćeni za te autobuse. Nama ne smeju da se izdaju autobusi, ljudi koji najnormalnije autoprevoznici, tačnije rečeno, vrlo jasno kažu ne smemo jer doći će nam inspekcije, zatvorit će nam firme, mi ne smemo da vozimo ljude. Dakle, ako Ustav u ovoj zemlji, koji je još uvek važeći, član 39 kaže da je svakom građaninu ove zemlje dozvoljeno slobodno kretanje unutar Srbije, van Srbije, povratak u Srbiju, šta to znači? Nama je zabranjeno da odemo i da iskažemo samo svoje mišljenje. Mi ne idemo da rušimo državu. Ne mogu ti ljudi da zamenjuju teze i da kažu da smo mi ti koji rušimo državu. Ne, oni su državu urušili, oni su tu državu uništili, a mi želimo da urušimo taj sistem i da uspostavimo novi sistem koji će poštovati pravo svakog od vas, svakog pojedinca u ovoj zemlji. I sada nalazimo se u situaciji kada ljudi iz raznih gradova govore mi ćemo ići pešica za Beograd, mi ćemo ići ovako, onako. Šta smo mi? Gerila? Jesmo mi u Drugom svetskom ratu kad moramo ko otpisani da se krijemo i da kažemo da mi idemo 13. samo da kažemo ljudi mi želimo normalnu državu. Da je taj diktator normalan predsjednik, da je ta premijerka normalna premijerka, svi oni, da ih sada ne spominjem, svi oni bi rekli čekajte, ovi ljudi 4 meseca stoje na ulici, ovi ljudi nešto žele, nešto u ovoj državi ne valja, ali oni to ne žele. Oni to i ne znaju. Znate da sam ja razmišljala, ja stvarno mislim da taj diktator uopšte ne veruje da njega ljudi ne vole i da ga se ljudi plaše. Ja sam to pomislila. Znate kako? Ovi koji su oko njega, oni su ti koji kradu i oni su ti koji njega podržavaju samo iz tog razloga što vide da čovek nije onako kako treba i s obzirom da nije kako treba, jel te, tu gde treba da bude jedan čovek koji vodi celu državu, oni njemu kažu, svi vas vole, jeste, i oni njemu aplaudiraju, i svi te autobusi dođu samo zato što vas vole predsjedniča, a nije istina, ti ljudi dođu zato što su primorani. Tako je! Da! Sada im se osipa, ta podrška se osipa tako što ljudi neće da krenu, ljudi kažu ne ide mi po cenu otkaza, kad bi svi oni rekli mi nećemo da uđemo u te autobuse, oni bi dobili otkaz, ne bi dobili ti ljudi koji kažu da neće da uđu u autobus, ali ne, ljudi i dalje pristaju, ćute na nekakve fiktivne ugovore i neke PP poslove, pristaju na to, pristaju da budu gaženi i on je stvarno uveren da oni dolaze jer ga vole, a ovi oko njega ga ubeđuju u to. Iz tog razloga ja mislim da mi 13. aprila u Beogradu možemo samo da pokažemo šta znači slobodan građanin, šta znači čovek koji misli svojom glavom.
Mi nismo ovde deca, ja ovde ne vidim mnogo mladih ljudi, ja imam 47 godina. Znači, ako ja umem da mislim svojom glavom i da znam šta je to što je pravda i šta je to što je pravo svakog građanina, a sve to je sada urušeno, onda to znači da taj predsjednik mora da stane pred te građane i da kaže ja neću da pričam s opozicijom, a ću pričam s građanima. Šta znači to? Pa opozicija su valjda svi oni koji stoje na ulici. Ne interesuju me političari koji stoje, ali opozicija smo svi mi koji smo nezadovoljni. Jedan čovek nezadovoljan na ulici, dovoljan je da jedan predsjednik opštine ili jedan gradonačelnik kaže šta je s ovim čovekom. Ne, mi se u poslednje vreme, ako ste primetili, od kad smo se vidjeli, od kad su počeli ovi protesti, mi se konstantno susrećemo sa njihovim bahatim ponašanjem, sa njihovim budalaštinama kojima se čak i smejemo. A oni to rade samo da bi prikrili one jako bitne stvari za sve nas. Ako je Ivica Dačić pre godinu dana spomenuo razgraničenje Kosova, o tome niko nije govorio, ali kada su počeli protesti, o tome je počelo se priča drugačije i kao to razgraničenje je ono što nas vodi u nekakav mir, a mi koji kažemo da je suživot normalan i da je jedno funkcionisanje dva naroda normalno, smo rušitelji. Znači, potpuno obrnute teze. Nas nazivaju fašistima, oni koji su 90-ih ubijali. Ne može predsjednik države da bude predsjednik stranke i da vodi svoju stranku i da kaže da će Sarađevom kašikom da ubija. Ne može da kaže da će da ubije 100 muslimana za jednog Srbina Sarađevom kašikom, a da sad taj isti izađe i kaže da smo svi mi fašisti jer smo protiv njegove štetne politike. Meni to nije jasno. Ja ne želim da me neko naziva fašistom zato što se borim čitavog života za ljudska prava. Ne želim da mi neko govori da ja rušim svoju državu. Ne, ja volim svoju državu. Iz tog razloga sam ovde. I znam da je mnogo onih koji vole ovu državu, ali ne smiju da stoje na ulici. Ili neće, i ti su mi najstrašniji. Ti što kažu, neću da stojim zbog ovog, neću da stojim zbog onog, neću zbog onog, neću zbog ovog političara, zbog onog. Dobro, ja sam za kompletan restart, ja sam za kompletnu lustraciju, ja sam za kompletnu promenu sistema, ja sam za nove ljude u politici, za sve to sam. Ali smatram da građani sami, ovako kakvi jesmo, svi ovde, ne možemo sami da se izborimo za to. Ne možemo da se izborimo za tu demokratiju, da jednog dana možemo da se sučeljavamo javno i govorimo o svojim različitostima i različitim stavovima ukoliko se taj sistem ne sruši i ne krene ponovo. S druge strane, mislim da smo jednostavno bili onog trenutka 2000-te svi izuzetno nezrali za tu demokratiju. To što nije svanuo 6. oktobar, svi smo krivi. Svi smo dozvolili da kriminalci budu na vlasti, svi smo dozvolili da danas oni govore žuti lopovi, pa nisu žuti lopovi tamo, u toj demokratskoj stranci i u ostalim opozicijnim strankama. Ti žuti lopovi su kod njih u SNS-u. Znači šta? Mi se borimo i dalje protiv tih žutih lopova, isto kao što i oni govore o njima. Tu se negde ne razlikujemo. Ono što je najstrašnije jeste da se gomila zločina ne rasvetljuje. Sasvim je normalno da niko i dan danas ne zna ko je Stanikin ubica, da mi ne znamo gde je Babić negde sakriven, sklonjen, ali zato mogu da kažem decu, studente koji misle svojom pravom, to mogu da urade ovako, preko noći, da ih osude. Ono što takođe ne znamo i nećemo saznati, zašto otac ministra Stefanovića nosi 300.000 evra i šeta po Beogradu, valjda deli humanitarnu pomoć, zašto njegov kum koji je sa dijagnozom na mestu gde jeste bio u Automoto Savezu imao dozvolu za 12 pištolja ili ti komada oružja. Takvi ljudi do sada više u normalnoj državi ne bi bili tu gde jesu. U tome je problem, a mi ih i dalje imamo tu i dalje trpimo da nas nazivaju kriminalcima i da nas nazivaju lopovima i ološima i narkomanima i svim živim. Malo pre Jelena kaže, bivša glumica, nisam ja bivša glumica, ja sam glumica i dalje, ali nisam u takvom zmijarniku onih koji su botovska centrala. Ja ne mogu da podnesem to, ja ne mogu da ćutim i da gledam svoje dete kući, da gledam svog muža, da mogu sebe da pogledam u ogledalo ujutru. A to je najvažnije.
Da li ćemo mi 13. aprila da se izborimo, to ja ne znam. Već sam danas pročitala u njihovim tabloidima kako je crveni alarm upaljen, kako se sprema atentat na predsjednika. Koji atentat se sprema? Pa mislim, na to su gluposti, samo da se ljudi uplaši i da ljudi ne dođu. Ljudi se spremaju da odu 13. samo da bi pokazali svoju volju. Danas u Novom Sadu policija, kada su ih pitali zašto nigde nije javnost informisana o tome u servisnim informacijama, zašto nisu informisani da će biti zatvorene ulice, trg čitav, autobusi su stigli iz svih gradova, ne samo iz Vojvodine, iz Srbije, najveći miting, o čemu pričamo mi? 30 i nešto hiljade se skupilo. Pa normalno se skupilo kad došli dovučeni iz cele Srbije. Na sve to ovaj diktator kaže kako on ne dovlači ljude autobusima. On stvarno izgleda veruje da ti ljudi dođu sami, otkud znam. Kažem ono što sam malo pre rekla, veruje da ga vole. To je najveći problem i mislim da će njegov najveći pad biti onog trenutka kad shvati da ga se ljudi plaše, a ne da ga vole. Svi ti koji idu sa njim. Sada su došli do toga da ako neko neće da pođe, a naređeno mu je, mora da nađe zamenu, ako ne nađe zamenu mora da plati 1000 dinara. Za tog nekog ko ne ide. To je ono kako oni rade. A mi nemamo pare za hleb, nemamo pare za osnovni život, preživljavanje, ali želimo da odemo. Gomila ljudi se organizovala da ide pešice do Beograda. Pa o čemu pričamo mi onda? Meni nije bitno što ja sad ovde mogu da prebrojim koliko nas ima. Meni je bitno da ti ljudi koji su svesni da moraju da odu u Beograd, su ljudi koji su svesni da se sloboda ne dobija, već se osvaja. Ako smo mi tu slobodu umeli da osvajamo ranijih godina, pa moramo i sada, moramo da nađemo snage u sebi i da poverujemo da će nam biti bolje. I ono što ću za kraj da kažem, mnogo toga bi rekla, ali me sramota da vas ovde toliko zadržavam, reći ću samo da sutra u 11:55 mladi regrut, u stvari on već se završio, sve, Vulin, započinje štrajk glađu. A Vesić zajedno sa njim i 30 poslanika iz Skupštine se pridružuje i svi će oni u Skupštini da štrajkuju glađu. Možete misliti, tamo gde je najjeftiniji ručak. I da, oni će da štrajkuju glađu, a za to vreme cela Srbija ne štrajkuje glađu, nego cela Srbija živi na kontejnerima. Sram ih bilo! I ja samo mogu da kažem da im želim da u tom štrajku glađu napravite kraja, da ne odustaju. Uopšte, neka taj ulaz bude istrojan do kraja. A mi ćemo onda da se oslobodimo i da krenemo da živimo svoje živote, ono malo što nam je ostalo, koliko toliko je moguće normalno. I to ću negde da završim. Vidimo se 13. aprila u Beogradu i nemojte, i to ću da kažem, nemojte da očekujete da će tog dana sve da se završi. Niti će on da klekne, niti će on da se izvini, niti će da podnese ostavku, ali je bitno da smo mi ti koji će tog dana da pokažu da neće da budu na njihovom brodu na kome njihovi pacovi odlaze i beže, njihov brod tone, a mi smo ti koji će novim brodom da krenu u neku bolju budućnost i u neko bolje vreme. Želim vam sve najbolje. 13. se vidimo u Beogradu. Hvala! Ja sam ostala bez teksta. Selena, hvala ti puno. Jel ti brišeš suze? Pa i meni su pošle suze, znači hvala ti na ovom govoru beskrajno, znači